Ćao lepe moje, dobrodošle, kanal Lela, znate sve, ajde subscribe ko je prvi put na mom kanalu, imam svakakve vide i zanimljive i nezanimljive i lude i ovakve i onakve. Danas govorim o tankoj i slaboj kosi, takvu ja zapravo imam, nisam imala od uvek, kao tinejdžerka sam baš važila da imam jako lepu i gustu kosu, nešto se desilo u trudnoći, zapravo u prvoj trudnoći, baš je počela jako da mi se masti i posle je takva i ostala, zapravo više nisam, izgubila sam kovrđe, imala sam jako kovrđe u kosu, sada je onako blago talasasta i nekako dlaka mi je drugačija i sve mi je drugačije. Negde, stvarno kakva naša kosa će izgledati jeste negde nasledni faktor, ali desi se da nam se kosa proredi zbog ono niza faktora. Jedan od njih su štitna žlezda, hormoni, stres, pa i pušenje, pa i tako nepravilna ishrana, a moramo priznati da svi mi negde malo kao ne radimo baš sve kako treba. Negde ja smatram da bi imali lepu kosu i da bi nam kosa brzo rasla i da bi bila gusta i lepa, ne možemo baš mnogo da uradimo ako nam genetski faktor to ne dozvoljava, ali možemo da uradimo za nju nešto zato što ako nam je preodređeno da imamo dobru kosu, da je ne upropastimo. Pa tako bi trebali da jedemo zelje, spanać, ribu, omegu 3, gvožđe, cink i tako te neke stvari. Tako da ja često pijem cink i često pijem biotin i to je odlično za kosu. Ništa ja sad nisam rekla što vi već ne znate, ali ono što ja smatram, a ne znate 100%, to su neke zablude o tankoj kosi, kako se treba šišati. To mi je baš hit meseca, što bi se rekao, u stvari ne, hit decenije. Kao stepenasta frizura čini našu kosu bujnijom. To uopšte nije tačno. Ja imam primjer u mojoj okolini par devojaka koje su ošišane stepenasto i njihova kosa deluje još jadnije. Ono kao Halid Bešlić ili Bešić ili ne znam nikako, ono 80-ih. I baš im izgleda grozno i mnogo bi im bilo lepše da imaju jednaku dužinu ili baru paž i da mogu da je gužvaju. Inače, stepenasta frizura meni je ono kao totalno. Ako neko dole misli drugačije, neka mi napiše, ali stvarno razmislite, svako ko ima stepenastu frizuru, stvarno kosa može da deluje još jadnije. Ono što ja radim da bi meni kosa izgledala koliko toliko bujnije, pogotovo kada se ispeglam, gledam da se ne peglam, često to možete da vidite i po mojim videima da je meni najčešće kosa onako apaš drapa. Sad sam se namerno ispeglala da bi videli kako to izgleda i ne deluje sad mnogo baš da je jadna i slaba, onako kad je ovako pipnem ima na težini, a to ima na težini i ima malo na gustini zbog tih nekih preparata koje ja koristim. Ono što sam prvo primenila, a to je maska na bazi proteina, to nam je jako važno, zato što naša kosa koja je slaba i tanka, se brzo kida, treba joj jačina, treba joj nešto što će da spreči njeno kidanje, jer je stvarno tanka dlaka. Za to koristim farmasi, pakovanje, ovo je na bazi žumanaca, obogaćeno B6 vitaminom. Ove maske nema više u katalogu u farmaciju, ali čim bude ja ću je naručiti ono kao par komada. Evo, meni je ostalo samo još ovoliko. Ova maska divno miriše, prija mi kosi, šta da vam kažem, meni je super i stvarno mi je pomoglo da mi kosa ne opada, a opadala mi je stvarno jako mnogo. Beli luk i ova maska su mi stvarno pomogli da mi kosa onako se dosta regeneriše. Što se tiče volumena, da nam kosa deluje bujnije, prvo što sam koristila to je Balea serum. To je ovaj serum, jako dugo ga imam jer je dovoljno 4 kapljice da se nanese na šaku i kosa vam stvarno onako dobije na volumenu. Kažu vam, ja kad ispletem ovako jednu kiku, meni je kika onako možda kao 2 prsta, kada ovo nanesem dobijem 3 prsta. Što je ono kao uspeh. Međutim, u ovo sam se stvarno klela, međutim, pojavio se jedan novi proizvod koji je za nijansu bolji od ovoga, reći ću vam koji, kasnije, tako da ovo ću kupiti ukoliko ne nađem taj drugi, ali
mislim i ovo je ok skroz, ali kažem, čini mi se da za nijansu dobijem bolje rezultate sa ovim drugim proizvodom. Eto, to je u pitanju Avon, prethodna tri kataloga mislim se pojavilo, to je ovo za volumen, isti princip, ista tekstura, ovaj sadržaja, isto miriše, isto nemasti kosu, potpuno isto, imam utisak kao da je potpuno isti proizvod, ali za nijansu sa ovim dobijem bujniju kosu, za nijansu. Drugo, veće je pakovanje, tako da koštaju isto, tako da ću se odlučivati ovaj, za ovo Avonovo i ovo ću sad stalno da kupujem. Super mi je, to stavljam na mokru kosu, pre sušenja i stvarno dobijem na volumenu. Ono što još koristim, koristim sprej za raščešljavanje, jer je meni jako tanka dlaka i jako se brzo mrsi i meni je stvarno potrebno nešto da se dobro raščešlja. Do sad sam koristila razne preparate za raščešljavanje, ovaj, a onda sam od skoro, Sjajos ima nov proizvod, otkrila, ovo je za raščešljavanje, za volumen plus kolagen. Tako da je ovo sjajno za nas koji imamo tanku i slabu kosu, jer dobijamo ono svašta nešto u jednom proizvodu, ovaj, znači em raščešljamo, em dobijemo volumen, em dobijemo kolagen. Ono što sam ja primetila sa ovim proizvodom, da meni kosa stvarno dobije na težini, onako dobije, kada je pipnem, nije onako kao papir je, nego onako kao da mi je ovaj jača dlaka, gušća dlaka, tako da mi je ono stvarno super, tako da i ovo ću ono kupovati ukoliko ne naletim na nešto ovaj još bolje, ali za sad mi je ovo stvarno fenomenalno. Ovo sam uzela u Liliju, ovaj, tako da je to super. Često vidim mlade devojke koje imaju problema sa štitnom žlezdom, mislim to se odmah provali iz aviona da je štitna žlezda u pitanju, razdeljak im je jako redak, providi se glava, nije ni meni baš sjajan ovaj razdeljak, ovaj vidi se da ja nemam neku kosu. Ja nekako imam rešenje za to, imate sprej onaj za sede, ima L'Oreal, ima Sjajos, oba su odlična i koristila sam jedan i drugi, možete bilo koje od ta dva, pošpricate ovde malo, jako nemate sede, malo će ovde da se popuni taj razdeljak, neće izgledati tako ružno. Možete isto neki sprej za suvo pranje u boji, takođe pošpricate po razdeljku, evo na primjer to ću, ajde da vam pokažem, evo ovako i vidite da već taj moj razdeljak, sad ja nemo gledalo, deluje punije, drugačije, nije onako providna glava. Eto, ovo je odlična stvar, čak i ako vam je čista kosa, ko što je meni sada čista, malo ovako utrljate, evo vidite, vidite da ja već ne vidi se taj razdeljak i to je odlično za neke prilike kada vam, sad sam se malo ubrljala, odlično za neke prilike kada vam treba tako da ono zablistate ili da ne volite da vam se to vidi. Ovaj, tako da ja to obično radim. Ono što je smrt za našu kosu, stvarno jeste pegla, ovi kosati imaju jaku dlaku, imaju puno kose, pa i onda kad malo ovaj, neka dlaka se izgubi, nije strašno, ali nama je svaka dlaka dragocena. Ovaj, i meni je stvarno žao da ja često peglam moju kosu, zato što gorim dlaku, em je tanka, em će tu brže da se pokida. Počela sam stvarno od možda zadnjih dve godine da koristim tako neku termozaštitu, koristila sam skupe proizvode, koristila sam Richard sprej, Marrakesh sprej, još neki sprej u Cvrletu sam kupila, sad ne znam da vam kažem. I sad sam prvi put uzela Balain sprej, ovo je sprej za termozaštitu, štiti kosu do 220 Celzijusa, ja im verujem da radi ovo, lepo miriše, pošpricam kada sve stavim, na kraju pošpricam ovo ako znam da ću sušiti fenom ili ako ću peglati. Tako da je i ovo preporuka da sve vi koji želite da imate zdravu i lepu kosu, imate sve ove proizvode. Ovi proizvodi jako dugo traju, pogotovo zato što ih ne koristite sve odjednom, neki put jedan, neki put drugi, tako da ko stvarno želi da ima lepu kosu, prosto mora da ima sve ovo. Ja sam probala i skupe proizvode za kosu, sada sam nakupovala jeftine ove proizvode za kosu,
videću kakav je sud, da li koliko para, toliko muzike. Za neke proizvode verujem da jeste, ali za neke nisam sigurna da je ono kao izdvojiti neki baš veliki novac potreba. Vidjet ćemo, pričat ćemo to u nekom od narednih ono videa. Još jednu stvar koristim, ovo je Schwarzkopf kao neki sprej za jačanje dlake. Takođe deluje malo za raščešljavanje, ali nije mu to baš namena. Namena mu je da jača dlaku. Ja kažem, za neke proizvode ne mogu da znam da li oni radi ili ne, ali meni ovo lepo miriše, i ja to isto špricam, znači ja to sve pošpricam, pa sad šta radi, neka radi. Ajde da vam pokažem i ovo nemojte kupovati, ovo nije vredno, ja mislim da je 300 dinara, ali nije vredno ni 300 dinara, tako da eto prosto već kad pričamo o kosi da vam kažem i šta ne valja. I proizvod koji mi se najviše dopada, dobro, ne računam ovaj Avonov, ovaj Avonov ću uvek kupovati, oduševljena sam sa ovim proizvodom za volumen, ovo je na bazi vode, četvorka, postoji i na bazi ulja, ja nekako ne volim ništa da mi se lepi, i ovo je proizvod stvarno fenomenalan. Često ga koristim kada mi je malo i prljava kosa, pošpricam, osušim, stvarno mi kosa posle deluje fantastično. Tako da ću i ovo uvek imati. Pa ja mislim da ću, eto, ovako ove tri stvarčice uvek gledati da imam kod sebe i da ih upotrebljavam. Eto, to je moja nega kose. Ja često imam jako lepu frizuru, naravno, ali kad idem na posao, ja dok dođem da se snimam, to stvarno, se meni to sve nešto smučka. Ja već pričam unazad, ne znam koliko ja ne zarađujem od YouTube-a, ne moram da budem pošto po to lepa, a vidim da me volite i ovako kakva sam, tako da me baš briga. Ne snimam sad nešto često, uplela sam se u neka dva posla. To je Stanislava Vau Kozmetika kriva za to i rekla sam joj neki dan, od kad si bre ušla u moj život, ne mogu kod čovjek da snima video. Crkla je od smeha. Eto tako, ajde, ljubim vas, pričajte mi šta vi koristite ukoliko imate tanku i slabu kosu, preporučite mi neki proizvod, a da znate da je stvarno fenomenalan. Negde planiram sledeći video, bit će skupi preparati za tanku i slabu kosu, ali ajde, moram prvo sve još da istestiram, pa se vidimo. Naravno, u nekom narednom periodu idu favoriti, potrošeni proizvodi, imam dobre favorite, stvarno fenomenalne, imam potrošeno svašta nešto sam potrošila. Ajde, ljubim vas, ćao!